Sljedeće pitanje je bilo za Anđelu Đuričić. Ako smo Enu osudili zbog loših reči izrečenih na račun Anelinog deteta, ako je Sanja blago osuđena, zašto ti nisi ustala i javno osudila svog dečka dok je psovao Miću i izgovarao da mu sve najmilije? Svi znamo da je Mića postao deda pre nekoliko meseci. Da li to znači da podržavaš da tvoj dečko psuje malu bebu? Kad moj dečko bude direktno izgovorio uvredu, kao što je Ena imenom prozvala nečije dete ili kao što je Sanja rekla za Enino dete, rekla je Anđela. Rđo, odgovaraj na pitanja, skočio je Mića. Ko je tebi najmiliji, Anđela? Meni je moja porodica najmilija. Znači on je mislio na sve, ubacio se Karić. Nemoj ti da misliš. Rekla sam da smatram da ne treba to da govori, rekla je Anđela. Ja sam ubeđen da ovo nije Anđelino pravo mišljenje, rekao je Karić. Da je želeo da kaže bebu, rekao bi, rekla je Anđela. Odgovoran sam za ono što kažem, a ne što vi maštarite, rekao je Gastuz.